Drage moje devojke, žene, da biste se dobro udale, morate da znate dobro i da kuvate, ne samo da širite noge. Znači, svaka žena treba da je kurvala u krevetu, seksi domaćica u kuhinji i da zna dobro da meša, da ne bi slučajno negde zagorelo. Ja sam stavila mrkvu, kao što vidite, paradajz, luk. Kad jedete luk, slobodno možete da se ljubite. Taj neko ako vas voli, volete vas sa lukom i bez, čak i da nemate zuba. Stavila sam paprikicu i to sve lepo mešam. Ne mnogo soliti, malo ulja. Stavit ću na trojku da se to lepo dunsta. I malo ću češće mešati da ne bi kako sam rekla što je podelo. To je to, ljubim vas, mašta.